Ovo su radovi na modernom otvorenom bazenu koji će, nadamo se, biti završen do kraja avgusta, možda i ranije. Pogledajte ovi ljudi na kojoj temperaturi rade, ali rade. Dakle, dok čekamo ovo, mi imamo ovo. Imamo hladnu vodu sa Zavojskog jezera i naši mladi ljudi putuju u Babušnicu, u Dimitrovgrad i Belu Palanku da se kupaju ili idu Jerma, Temštica i tako dalje. Ja sam juče pisao Zorani Mihajlović. Ona je ministar za energetiku i rudarstvo. Mislio sam da ne objavljujem to pismo. Da sačekam odgovor, a ubeđen sam da će odgovoriti. Odlučio sam odavde idem pravo u redakciju da vam pokažem šta sam pisao. Jer ovo što sam ovde video, ovo sa ove strane, je svaka čast. Ljudi žure da završu da bi imali gde da se kupuju. A ovo sa ove strane je velika sramota. Velika sramota za one lepsu koji naređuju, a ne znaju pravo stanje. Velika sramota za one koji su nekada odlučili da nam hladnu vodu sa Zavojskog jezera pušta kroz grad. Gledajte, to i tamo po neko keo,